Elon Musk sam u ime zato što sam se jako ložio na njegovu firmu, tu SpaceX. Bavio sam se programiranjem kao dizajnom, nemam pojma, sve što sam mogu da naučim dok nisam došao do muzike. Teško je, ali nije. Mislim, ako si dobar, probićeš se i to je to. Denis Demirović je nedavno zakoračio na muzičku scenu i privukao veliku pažnju publike. Pesma Ona odjeknula je na YouTube. On je Denis Demirović, u stvari Elon Hendrix. Samo bolove, neka leči greh sve te bolove. Niko ne zna za te poruke, samo laži me. Kao što sam u najavi rekla, sa nama je danas Denis Demirović ili Elon Hendrix. Molim te mi reci, kako je Denis Demirović postao Elon Hendrix? Hoćeš iskren odgovor ili... Najbrutalniji i najiskreniji. Samo sam ukrao ime Elon Musku. Elon Musku sam ukrao ime zato što sam se jako ložio na njegovu firmu, tu SpaceX, koja je radila sa NASA-om to vrijeme. Mislim i sad radi sa NASA-om, ali kao kroz NASA sam došao do njega i kao svidjelo mi se, cao taj njegov imidž mi se svidjelo i samo sam ukrao ime. Imao sam 17 godina. Mislim, to mi je bilo jedino kao logično to vreme da uredim. Čekaj, što nisi se nastupio onako pred publikom i sve kao Denis Demirović? I meni je to cool isto. Pa i meni je sad cool, ali tad mi očigledno nije bilo cool jer sam ukrao lik u ime, tako da, ali ostalo je tako da. Prihvatio sam samo to i sad idem s tim. Reci mi, koliko se promenio te tvoje 17. godine, zato što sad ima 19, to je pre dve godine, koliko si se promenio? To vidiš, tada si gledao drugačije na svoje ime, sad gledaš drugačije, što si još promenilo? Sve, totalno sam druga osoba. Mislim, od same muzike do toga kakva sam, ono, kakva sam persona, apsolutno. Kakva si persona? Zavisi. Kako je dan, da. Da, zavisi kad me uhvatiš, menjam se jako brzo, stvarno, ono, svakih mesec dana sam neko što drugo. To, mislim, tako funkcionišem, ne mogu da budem na jednoj stvari više od mesec dana. A čekaj, iz koje krajnosti u koju krajnost ideš? Zavisi kako se osjećam, stvarno, nema merilo, kao... Možda poludiš, znaš da se svađaš, ali imaš i to u sebi? Ne, pa uglavnom sam miran, ali svako ima te neke epizode gde je agresivniji, ali uglavnom sam miran. Dobri, deluješ stvarno tako. Hvati. Nema čemu. Znači. Znači, da vratimo malo priču unazad, ti si zapravo odrastao u Subotici, ili tako? Kako je izgledalo odrastanje u Subotici i da li je velika razlika između Subotice i Beograda? Meni je lično, subjektivno je bilo užasno u Subotici, što ne znači da je loše tamo, samo je meni bilo loše tamo, nije ni pomoglo to što sam romske nacionalnosti, definitivno, što sam bio buckast, mali, ono, pa mi nisu baš prihvatali ljudi tamo, pa sam ono vreme provodio uglavnom na kompjuteru, ono, bavio sam se programiranjem kao dizajnom, nemam pojma, sve što sam mogao da naučim dok nisam došao do muzike. I onda sam se posvetio full muzici i samo sam sa 17 došao u Beograd i sad sam ovdje, super mi je, kao tu mi je sve, imam ogromne opcije, imam kao, mogu radim bilo šta, bukvalno šta god poželim, tako da Beograd mi mnogo više odgovara. Reci mi, sa kojim predrasudama si se susretao u Subotici? Svašta, mislim, zašto, mislim, ljudi se generalno hvataju za sve, apsolutno sve loše, ono, najmanju sitnicu, ono, tako da bilo je svega i svačega, ali ne znam, sad je to iza mene, mislim, trudim se da to ostavim tako, razumiješ, kao, da ne razmišljam o tome, ovdje je potpuno drugačije, ovdje, mislim, mnogo više prihvataju ljudi u Beogradu ove stvari za koje su mi sudili u Subotici, tako da ovdje mi je super. Reci mi da možeš sad da vratiš vreme, bi se drugačije možda sad postavio tamo nego sada? Ne, definitivno, zašto mi to izgradilo ovo što ja sam, verovatno ne bih pravio ovakvu muziku, ne bih bio ovdje pre svega, da mi je dobro u Subotici, ne bih se preselio u Subotice, tako da super mi je ovdje, mislim, ne bih promenio ništa. A da li se muzika promenila tebe kao ličnost? Da, naravno, mislim, muzika je prvo bila ono kao beg od loših stvari, sad je muzika bukvalno način života, mislim, ja ne mogu da napišem pesmu, a da nije o tome šta mi se desilo stvarno u životu, kao šta mi se dešava. Tako da muzika je sad bukvalno način života, koliko god to kliše zvučalo, jeste. Znači sve što čujemo u tvojim tekstovima je zapravo što se tebi dogodilo? Da, naravno, ne mogu da pišem o nečemu što mi se nije desilo. Mislim, zavidim ljudima koji to mogu, mislim, to je moj ogroman problem, zato i nema toliko muzike.
zato što moram da pišem o stvarima koje mi se dešavaju, inače sam apsolutno nesposoban da lažem u pesmama. Bio sam do duše sposoban kad sam bio dete, naravno, već imaš da manje si cimaš, znaš, oko imidža, nemam pojma, sad mi je jako bitno da bude sve realno i sirovo. Da, dobro, kad nešto razmislim, nema u tvojim pesmama, ne znam, nekako slomljenog srca, toliko nekog alkohola, droge... E, novi album će imati toga. Znači, to je doživeo, znači, to je doživeo. Porastao sam, jevi ga, odrastao sam, ali kako se zove, mislim, to je deo mojeg života, normalno, prihvatili to ljudi ili ne, to je sada, kako se zove, jako realno, pogotovo ljudima koji su mojih godina, tako da... Ima toga dosta, sad kao ono što smo pričali, droga, alkohol? Naravno, ima, mislim, uvek je bilo, ono, vratimo se u 90. 80. kao svaka mainstream pesma je bila, ili kao metafora, ili direktno u tome, tako da... Ti nisi u tom fazonu? U kom fazonu? Pa da isprobavaš... Ne, ja sam u fazonu da je sve dobro, da je sve okej, dok je u meri, razumeš, kao... Nisam protiv, ne sudim ničemu, upolno, ja sam za sve. Reci mi, kako ti se čini muzička scena ovde kod nas? Kako ti se čini ljudi na toj muzičkoj sceni? Pa ne znam, cool je, mnogo je otvoreniji, znaš, kao... Mnogo su ljudi eksperimentalniji nego negde drugde. Nisu toliko, ne prihvataju toliko nov zvuk, ali možeš da probaš, kao što sobi, nemam pojma, ono, leto je, to je skroz ono kao retro wave pesma, razumeš, nije to kao dance hall, nije reggaeton, prihvataju ljudi, znaš, nije kao da ne prihvataju, ali mnogo je teže, znaš, nego drugde. Ali kad ubodeš to, onda, znaš, prođe. Isto kao kad bi izbacio bilo što drugo. Teško probiti se ovde na našoj muzičkoj sceni, to duše tebe su jako brzo zapazili. Pa, mislim, teško je, ali i nije. Mislim, ako si dobar, probit ćeš se i to je to. Nema tu pravila nekih. A što se tiče prijateljstva na našoj, da kažem, muzičkoj sceni, da ne kažem estradi, ili postoje uopšte, ili ima onako da te gledaju konkurencije i slično? A ne, ima prijateljstva, naravno. Mislim, ja sam dobar, na primjer, sa Đoletom jako, sa Klinjom, sa Klincem. Dobar sam sa Sukijem, dobar sam sa, ono, sa svima smo dobri. Svi su dobri sa svima, mislim, nema tu neke suete sad i loše energije, svi se podržavaju međusobno. Mislim da smo jako složni. Kad smo kod Sukija Sorela, kako je došlo do saradnje da izbacite tu pesmu? On je među prvima primetio od tih velikih ljudi i prvi mi se javio. I prvi moj veći malo nastup je bio tako što sam gostovao kod njega i stvarno me je podržavao uvek. I kad je upao na album, bukvalno kao jednom sam ga samo pitao i već je imao sve spremno, tako da ovaj Sukija da je. Super je, super ispao spot, ili ima neki dogodovštine na snimanju spota? Meni delo je kao da ih imam baš pregršt. Ima, jako zanimljiva priča, to nisam nikom rekao još uvek, ali... Nismo se dogovorili, Suki i ja, ništa, znači, za spot, samo sam ga zvao da bane u lift, u kafić, i kao, ja došao u košulji i čekam njega i on kuca na vrate, isto u košulji je došao, znači, obukao se identično kao ja, i nismo planirali to uopšte, ono, to mi je ono najjače stvar na svijetu, bukvalno u telepatizmu, ogromno je on i ja, vrate, baš mi je bilo dojaka se pojavio u košulji, to je jedino za spot, ono zanimljivo, i da, bajk se isto. Tu izgubio po spotu, nešto šetali smo, bilo jako neprijedno, bilo je presmešno, ispalo dobro na kraju. Što se tiče tvojih nastupa, kako to izgleda? Ja se trudim uvek da dam ljudima energiju iz pesama live, znaš, kao da stavim sebe u, znaš, kao stavim sebe u isti mood, kao kad sam snimio pesmu, razumem, ako to ima smisla. Logično je. Da, i dam ljudima tu energiju, to mi je jako bitno. Energija je najbitnija, realno. A imaš tu komunikaciju sa publikom? E, mislim, ja sam generalno jako awkward ovaj lik, ali trudim se da ga, znaš, kao, komuniciram sa njima na mikrofonu kad izađem, ali bude dobro, uglavnom, snađim se. Kad smo kod toga, na njegovom Instagramu, ne znam, ako ga pratite, vidjet ćete samo jednu sliku, a do pre možda jedno mesec dan imao je 7 slika, ne znam šta se promenilo. Ne znam, ja želim da mi izgleda lepo feed. Lepo izgledaju su onih 7 slika. Da, ali sam jako neorganizovan i onda mi se kao ne slažu boje i onda ih arhiviram i... Ko još to gleda? Jako mi je bitno da mi se sve slaže. Onda kao odlučio sam samo da objavim novu sliku, sve ostale arhiviram i onda ovo arhiviram, objavim novu i tako krug. Mislim, dok ne nađem način da moj feed bude... Neki fotosession, na primjer? Pa, isforsirano mi je to previše. Da, isforsirani smo i fotosession i poziranje, mislim, ja... Ne znam ja da planiram, ja apsolutno nisam sposoban za to, tako da... Dobro, a što se tiče tvog stylinga, vidim da si i to malo promenio. Pa menjam to svakih 7 dana. Na 7 meseci, ne na 7 dana. Kako se zove, sad volim da se obučem all black, da imam dobre patike.
to mi je sad cilj. Molim vas, ovaj, kamera na patike. Da mi se ističu patike malo više, pre sam, ne znam, volao košulja. I dobro su ti bile one havajke, dobar je fazon bio. Hvala ti, mislim, to sam kao slučajno sat vremena pre spota kupio, bukvalno, jer nisam imao šta da obučem. I onda sam samo nastavio cijelo leto da ih nosim, bilo je super. Kad smo već kod tog stylinga i tog vizuelnog identiteta, da li imaš možda neke uzore? Ne. Možda kod nas? Ne. Ne. Šta sad da pitam sa na strane? Volim jako kako se Kanye oblači, naravno. Dobro. Ali mnogo teško oblačiti se tako kod nas, mnogo teško oblačiti se tako leti, jer on uglavnom fura bag i lejere i ne znam pojma, ali kao kad imam prilike obučem se, znaš, kao influencuje me. Nije kao da ja sad želim da budem isto tako, nego ono, mnogo mi je bitno da budem unikatan, to mi je baš bitno. Pretežno sve nove izvođače, influenceri jako komentarišu u svojim klipu, ali bio neki influencer koji je tebe prokomentarisao? Nekako ja znam, a iskreno ne pratim to tako. Uopšte ne pratiš to s toga? Ne, apsolutno me, mislim, internet me ne privlače generalno, mislim, ne volim toliko i ovaj, kako se zove, naš internet, mislim, balkanski, više sam na američkom tržištu interneta. Ni manje ni više. Što, mislim, mnogo mi je zanimljivije tamo. A i toksično je ovdje kod nas dosta, tako da ne znam, mislim i da me spomenuo, ne bi video svako. A nikada ne bi, na primjer, upalio live i pričao malo o svom privatnom životu, o svom životu generalno, to izvođači pojedini rade? Pa radim i ja to, mislim, volim da imam kontakt sa mojom publikom, mislim, pratiocima, šta god. Upalim live, ovaj... U šest meseci. Dešavalo se nekada redovno to radim, ali sad mi je malo manje to privlačno. Sad želim da kao malo vodim život van kamere i kako se zove socijalnih medija. Tako da sad sam malo smanjio to, ali radio sam to ranije. Mislim, skačao sam ono 300 storija dnevno i pričao sam s ljudima, ono, odgovarao sam na poruke i sve, ali napadno mi je samo postalo to. Što ne znači da neću opet to da radim, nego samo sam u pauzi, valjda, recimo. Čekaj, koje su pitanja pretežno koje ti postavlja? Baš mi interesuje. Sad su... kad će album? to mi je sad najčešće postavljeno pitanje i mislim da će ovog meseca, mislim da će u avgustu izaći, ne znam. Čekaj, ceo? Da, ceo. Kako je trebalo vremena da napraviš ceo album? Vidi, ja sam njega završio za mjesec dana. Ali je moguće da neko uspe za mjesec dana završi album, ja ne mogu da verujem. Čak za manje od mjesec dana, mislim, ali sam onda dao ljudima da, znaš, da mi pomažu. Dao sam, ovaj, imam producenta jednog, to je isto među najboljim, to je najbolji ortak, Vuk Ivić, on je radio sa mnom skoro sve. Kako se zove, ovaj, radili smo, završili smo to za mjesec dana, ali sam onda s njim doradio i uredili smo perfekciju i mislim da smo blizu sa te perfekcije kako to treba zapravo da zvuče u našoj glavi kako je to bilo, tako da potrajalo je dosta to, znaš, kao malo pomeramo, ono. Čekaj, koliko ti treba vremena da napraviš jednu pesmu? Uf, maksimalno sat vremena. Maksimalno. Da li moguće? Ako radim na pesmi, još sat vremena nešto nije okej. Okay. Znači, nije iskreno, jednostavno. Ali, dorađivanje pesme, produkcija dodatna i nemam pojma da to dovedemo do tog nivoa da se to izbaci, traje, ne znam, zavisi od pesme. Ali imaš neke teze, kao evo ova pesma će biti na tu temu, ova na ovo ili kako? Ne, pa kako se osjećam to, u tom trenutku, to je to. Znači, nema planiranja, nema ničega, samo stanem za mikrofon i snimam. Reci mi, kako je, koliko je trebalo vremena za ovu pesmu, ona što si radio za Južni vetar, koji ima već nekoliko miliona pregleda? Ja mislim nekih 20 minuta. I onda sam poslao vokale Vuku i Vuk je to završio za neki 2 sata, sve. Kako je došlo ošte do saradnje sa Južnim vetrom? Ja nisam znao da će ja biti na Južnom vetru, tipa pred 2 nedelje pre nego što sam zapravo izbacio pesmu, sam saznao i ne znam, bio sam presrećen, bukvalno ko sam javili. To je ogromna stvar za mene bila tad, snimili smo spot, bukvalno 3 dana. 3 dana smo ono, izmontirali, snimali, izbacili sve, bilo je preabrezo, bilo je haotično, jako dobro ispalo na kraju. Znate, negde si izjavio, malo čas smo pričali o tome, da ti u stvari režiraš svoje spotove. Sad mi reci, da li ćeš za ovaj novi album sve svoje spotove režirati? Da, već sam sve spremio, već sve napisano, ja organizovan sam. Ti samo sediš kući, kuckaš i ne radiš ništa drugo, samo si se posvetio tome, tako mi deluje. Pa morao sam, znaš, nisam imao ni neke kao opcije da izađem negde, da odem, što da radim. Ono, izolacije sam bio jer jako želim da se ovo završi, što pre jako poštujem, kako se zove, jako poštujem sve mere. Vidim maska na ruci, to da vidimo, da, bravo. Maska na ruci, samo sam sedao kući u izolaciji i kao završavao stvari, tako da imam sve gotovo, bukvalno, samo treba da se snimi, izmontira i to je to. Reci mi, malo nam otkri kako će spotovi biti, na koji fazon? Biće mnogo auta i biće mnogo, mnogo, mnogo noći. Mnogo noći, dobro. Mnogo noći. Dobrih automobila, možda lepih devojaka? Ne znam za devojke, baš, mislim, možda.
možda ne, ali ono testi, ne da bude, znaš, kao nabacano samo. Hoće da bude spavljeno. Što znači nabacano, molim te, interesuje. Ne, pa ne znam, brate, ono, ljudi pozovu po 20 riba da im igraju, da smo meni to, nema poentu, znaš. Ti bi onako birao jednu, ali vrednu. Da, i mora bi da ima neku svrku, znaš, mora bi da nešto radi. Ne, ne, samo ono da se pojavi, nije mi to fora, ne znam. Kad sviš kod devojaka, da li negde maštaš da u narednom periodu uradiš duet sa nekom našom pevačicom? Makar bilo i folkirkom. Da li maštam? Ne. Da li će se desiti? Verovatno. Jer kao neizbežno je, saradnje su neizbežne. S kim bi volao da sarađuješ? Jedina osoba s kojom bih voleo da sarađujem ženskog pola je Senida. Da, ali to je mnogo daleko, realno, kao to je baš ono svetlosne godine. Da. Sada ćeš reći Jelena Karleuša pretežno, znaju da li kažu mlađi? Uf, možda. Možda. Nije isključeno, znači? Nije isključeno, nikako. Jelena Karleuša jako eksperimentiše to, mislim, da, definitivno bih mogu izgledati. Čekaj, neka folkirka ovako? Pomišaš malo taj zvuk, pošto si rekao da voliš da eksperimentišeš. Pa ne znam, mislim, ne pratim toliko folk, znaš, ali kao... Ako mi se nešto svidi, naravno, kao ne džađujem stvarno, slušam sve, ono, od tehna do, ono, prvo folka, bukvalno, i roka, i ne znam, stvarno. Kao šta god, radio bi se bilo kim ko je dobar meni, ono. I sad ovako, rekao si mi da izlaze nove pesme, novi spotovi, kad možemo da očekujemo prvi spot i prvu pesmu? Mislim da izlazi prvo za EKV spot. Dobro. Tako, mislim, tako se zove album isto, i to bi trebalo da se desi ovaj ubrzo, bukvalno kroz mesec dana maksimalno, valjda. Septembar negde, kraj? Pa ili krajem avgusta ili septembra, to ne, septembar je mnogo realniji, ali da, blizu je. Sad ovako za kraj, molim te, dosta izvođača koji onako su mladi, žele da se probiju na naše tržište i žele da naprave nešto od svoje karijere, ali možda su u nekom strahu, pretpostavljam da što ima i puno izvođača koji su jako popularni i sve i smatraju da možda ne mogu baš da se probiju. Koji bi ti savjet dao njima? Iskreno ne znam kako sam uopšte dospeo do ovog mesta gde sam sad. Meni su samo našli su me na Fejsu, izvali su me u Beograd, ovaj, izbacili te. Tako da nemam neki savjet, nemam kako da dođu do toga, ali samo da se trude, da rade. Mnogo rada, mnogo truda i bitno je, ne znam, da budu, da imaju tu energiju neko koja je potrebna. Znaš, kao ljudi traže energiju, ljudi traže sirovost, znaš, to je jako bitno kod nas, da ne bude isforsirano, da se ne, znaš, da radiš muziku jer voliš, to je jako bitno. Dobar je savjet, znači za sve vas koji hoćete se bavite muzikom, a možda ste u nekom strahu, poslušajte njegov savjet. Ili možda ne. Pre bi rekla da. Hvala ti puno što si bio moj gost, družimo se kada izađu novi spotovi, nove pesme, jako mi je drago da sam te upoznala. E, hvala ti što si me pozvali, meni je drago, bilo mi je super. Pozdrav iz Beograda.